Da. Hej, zdravo dušo. Šta radiš? E, zdravo bako, pravim tortilje. Praviš neke meksičke đakonije? Ne, ovo se zove jaja u zmajevom gnezdu. Znači Hong Kong. A za koga to spremaš? Je li za svoga Duška? Pa ne, nisam ga zvala, ali vidiš, mogla bih. Bravo, bako. Pa mogla bi. I da znaš i da hoću. Tako i treba. Tako fin čovjek zaslužuje finu večeru. Pa otkud ti sad odjednom znaš da imam pravi izbor kad ga nisi ni upoznala? Zato što ću večeras. Kako to misliš večeras? Spremi još jedno gnezdo za mene, da zamezim dok razgovaram sa budućim zetom. A čujem da i Duško zna da skenira. Koga da skenira? Pa, ljude, žene. Koje žene? Kakve žene, bako? I muškarce, valjda. Jo, o čemu pričaš sad? Šta kažeš? Ne čujem, žurim da ne zakasnim, čao. Pa dobro. Baka hoće da upozna Duška. Pa lepo. Lepo iznenađenje. Savetice! Molim, Lukice! Savetice, stigo tvoj Luka! Vidiš što sam ti donio, sve svašta što ima, zdravo. Zdravo, ništa. Sad ću da zovem Dušana da dođe na večeru, a doći će i baka da ga upozna. E, pa čuo sam se malo pre sa bakom. Ima neki problem, znaš. Kaže mi, treba da se kladi na nekog boksera, ali taj bokser nešto smršao, a kaže, veliki ulog žešće. E sad, ona mene pita da li ja poznajem nekog doktora da joj preporučim da bi ovaj otišao na neki sistematski pregled, znaš. I ja razmišljam kog doktora, ne mogu se setim doktora, i setim se. Pa tvoj Dušan je doktor. Pa tako, ja joj kažem, bakuta, e pa evo saveta ima ovog dečka doktora, Dušana. Ne me molim te, pa šta sam rekao, ništa nisam rekao, sad lepo smo pričali, došao sam sad. Sram vas bilo. Koga sram bilo? Sram vas bilo, tebe i moju babu, zato što ja sam mislila da ona hoće njega stvarno da upozna, zato što je Dušan fin i super, a ona hoće da ga upozna zato što je on doktor, da on pregleda njenog boksera, ma nemoj. I znaš šta, Luka, ti si kriv. Ti si opet kriv zato što si je navukao na celu tu priču i sad ćeš lepo za kaznu da ispečeš ove tortilje, da ispržiš jaja, da isečeš slaninicu, da opereš sudove i sve lepo da serviraš i da se gubiš. Je li to u redu? Što si zapenila? Šta? Nisam ništa, samo za to da pomognem bakuti. Stara žena hoće da se ove kladi na ovog, ovaj slabašan. A ja lepo samo rekao doktore. Ma, ajde. Konačno mislim da je žena došla sebi i sad će da upozna. Još kaže, hoću da upoznam budućeg zeta. Zamisli koliko je ona perfidna. E, stvarno je perfidna. Novine dok čekam večeru. Koju večeru? Bože, saveta pa gnezdo. Koliko ti vidiš porcije tu? Dve. Dve, jedna je za Dušana, druga je za babu. Ja neću da jedem zato što sam nervozna, a ti nećeš da jedeš zato što ideš kući. Do neću vidjenja. Kući, neću kući. Hoćeš kući, tamo te sigurno čeka neka tvoja ptica trkačica. E. Do vidjenja. Ustani, Luka, i požuri samo što nisu došli. Ajde.
Ja vidi baka. Gde? Leti baka, leti baka, leti baka, leti baka. Luka, vrati mi supu, Luka! Ćao! Koliko si bezobrazan.